Pa dovoljno, možeš malo se strpiš. Ajde, spakujemo kutiju da sredimo ovaj nered. Aj, ja. Aj, gledaj što su valje u bona, bre. E, ljudi, dobrodošli na novi klip. Pratim čuo što ovako radim uvod, a to je zato što vam se obrisao uvod, slučajno se desilo to. Bio je moj rođendan, cijel taj vlog smo mogli da ne izgubljen, ne pitajte kako, ne znam, nija sam. Najsmješniji deo rođendana je bio taj da me goca ubeđivao da kupimo patike. I ja sam odustao, borio se protiv toga, pogotovo što mi je bio rođendan i na kraju sam izgubio. I na sve to, kogod se subscribe-o i ja čupam jednu dlaku. Znači svaki subscriber novi, ja čupam jednu dlaku. Nisam zaboravio na onu trku, još uvijek trebam da pobedim Amila. Ljudi, ozbiljan sam. Znači, ako počupam sve dlake sa ruku, nogu, prelazim na glavu. Pogledaj koliko kosi imam. Spreman sam da budem skroz ćelav i bez dlaka. I obrve ću počupati ako treba i trepavit sve. Dakle, ljudi, subscribeujte se, tamo to mi je poklon za rođendan od vas. Hvala vam puno, a sad uživajte u klipu. Ako ne možda ih pobediš, pridružim se. To je to, dvojce pobedim. Imat ćemo patke u stanu. Još 25 minuta. Moram da naglasim, ne želim da idem off-road. Ovo je autića crkva. Nove vesti s autom, retrovizor crkva. Zatvara se i otvara se. Slušaj me, Goco, auto ima ono još jedan held bar, još jedno srce. Jedno još glupost uradimo i kraj. Inače, skontao da se ova guma izduvala desna prednja. Šalice nije. Nije me patke. Ajde! Ajde, jesu, please. Zašto, brate, ne možeš da ceniš moje dobrote? Ajde, kad ima tri, ja kažem, pridružim se, brate, ti kažeš... Oooo, evo, 500 pilića uzmamo! 10 pataka, 500 pilića. Ajde, pa kad je 300 i 10, šta to je isto, brate? Ako u sljedećem kadru bude bilo 10 pataka, to znači sam ja poražen čovjek. Mi kajte se samo znajte, pa kako vi volite da se mazite, pa kako ste mi lijepi. Moram da ih naučim da sam ja mama, razumeš? Ideš s njima da plivaš na Dunav? Ne, da plivam i da pijam. Pliva patka na sve cave, nosi pismo na vrgla. Na Dunavu si. Vraćaj ih u kutiju. Vraćaj ih u kutiju. Ovo ne smije li pravi. Šta? Bojiš se? Da. Vata ih, hajde jednog pjena. Bojim se. Hajde, hajde brzo, otići u Dunav. Otići bre u Dunav. Ajmo, ajmo nazad. Bravo, lepojte moje. Ajmo. Niste još prihvatili, a? Čući. Nisu još. Kako su mekani? Kako su mekani, a? Znaš kako su mekani, pa da ih uzmeš. Hajde. Beli, ajde, beli. Ajde. Ja sad upravo shvatim jednu stvar. Šta? Ti hoćeš da oni da se ne boje tebe, da te vole. Ti se njih bojiš. Bojim, jedna patka mi je polomila nokat kad sam mala. Ali se kljucaj. Ne kljucaj se. Nemoj da lažiš, kljucaj. Mapa. Prvo da držiš da je mažiš. O, o, o. Stvarno se bojiš da me spadaš? Da, da. Nije, uzmi. Stani. Okrenije kljuj, ne uzmi. Tako mi. Drži jaja. Pobećit, pobećit, pobećit. Ti zoviš da ne grizu. Ole. Da, da se gori. Neće, o. Drž ga, jaja. Uvati ga s obe strane, ajde gotiš. Stani! Držiš? Držim. Tako da je flafi? Nije flafi. Bojim se ptica. Tvoja ideja je bila da uzmeš 10 pataka. Bojim se ptica. Izgleda se tradicija, nastavlja da idemo sad do gocinog brata. I iza kutije i on će opet reći hlad. Ne, on je rekao hladić. Kako je rekao? Yo, what's up? Ajde, daj mi sok iz kutije moje, da ja sam. Druže. Oh my god! Yummy kaki! Druže, kao iz ove reklame za toalet papiru, ne? E, uzeli smo klopu i tu pravimo piknik na nekim kartonima. E, ljudi, piknikujemo pored zgrada. Imam te ročkati, ja vidite, možete ročkati, pojna.
Ljubo vidjeti, brate, kao da smo stvarno na nekom pikniku, ima pogledaš vamo i onda ljubo, brate, vidi grad. Dobar giros. A, ljucaju! Poješće mi giros, beš tamo. Alo bre, to je... Kanibaliza. To je kanibaliza, bre. Jako dobro, on se nikad neće odvojiti. Nikad neće jedan pobeći. Naši novi ljubimci. Tipovao sam dread narok. Ok. Bakići! Koliko ih je? 10. E sad naša reakcija na studio. Bro, vi kako spodite. O, ja, bre. Kako je dobro. Muđa, cable management, molit. O, ja, bre. Muđa se trese, bre. Jesi budala, jebote. Yeah. Čekaj, aj sam kaže, jel iskreno dižeš to da montiraš? Da. Zapravo da. Ne bole te noge to? Samo što treba, jako su me leđa bolela. Uzao sam i ovaj novu stolicu i sve, međutim, bija mi i ovaj nivo svega. Aha. To mi je bilo jako nisko. I onda sam uzao konačno da podesim, ali još ću to kao monitore nakačiti na ovo, promeniti sve, ofarbati i obojiti. Ste žirni? O, Dario, pomozi mi. Pije. Pije, da. Bravo, lepote. Kud ja znam, mislim, jedu patke sve, brate, sad ću vidjeti. Tu uvek kažu za sve životinje, jedu oni sve, jedu. A, jedu sve, ne. Koza nije tela da jede ništa dok nismo kupili trave. Zašto je budala, brate? Mi mali finj, bezdravo. Au, e, ugrizo si me, snimila sam te. Ugrizla me pače za prsten, a ja ću spravim da me ugrizo za ovo tu, što imam kao neku ranicu, ne znam odakle mi to. Ko? Ugrizla me pače, snimila sam. Sam namazala sam hidrociklinom. I zarasla ti već. Šalim se. Ugrizla me za prsten. Aaaa, ugrizla me, jesi video? Buraz, ugrizla te moje dupe. Ugrizla me je. Ugrizla ti, zarasla ti rana. Nije, ugrizla me za... Čapila, brate, lijepo si jaj. Pa eto ti, brate, šta me čapaj? Ja bi malo da im dijamant, ja bi uvotio. Ahoy there, ahoy, we are castaways, we're stuck where we are, with no house, no car, castaways, ahoy, we are castaways. Aj, bilo što nešto da radiš, ajde ih rastaramo, tako je dobro, brate. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. Cause I had a premonition that we fell into a rhythm and the music don't stop the light. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you baby, my sugar boo, we'll levitate in the moon. Dario, posleći nas. Wow. Što sakrivaš? Brže si od mene, vrati. Nekad bude tvrdo. A bilo fun, a? Bilo fun. Wow. Oni se zovu od 1 do 10, znaš što su mi pojmeo. Ajde, dolazite kod mene, moje lepote. Ja, opet sve što se radiš. Zjeri me te ručko na mjesto. O, joj, vidi ga, upoj skroz. Jedu, dalje, jedu. Hladi, grijte se kolje. Oh my god, oni jedu i piju vode. Aj, evo. Gledaj što. Da ste još gledaš trivu, ovaj što jede vrat. I 10 trivu i gledaj vrat. Ovo što s tako trivsko jedu vrat. Ne znam, vrat. Ova leži u vodi i pije vodu s polja. Znači ne mogu da verujem, vrat, gledaj ovo. Aj jao, vrat. Aj jao. Pohrani se, Petra. Isra, si već je oprobu. Aj jao. Sam možemo, vrat, da se nadam da gazalica neće gledati ovaj video. Nisi još gori od koze, još uvijek nisi gori. Vide kril. Vidje ovo je slatko. Da ne red voco, vrati. Znam, vrati, ne sam da pustit hlada. Tvoja ideja, šta kukaš? Ne veš pušao do kuće.
Ajo! Pušao da uđe sve iz baca, gdje ti on ere do ovdje ide, brate, metar. Ovo vidi ovo. Metar nema. Ovo sam nogom na mene bacio. Gledaj da vidim. Ajo. Boys do be drinking though. Ajo, gledaj, ispredni krevet gocu. Koliko su prljavi stočari mali. Gledaj ih, brate. Momci, što ste ljubomorni? Hlad. Zašto ste mokli su? Ajde ih spakujem u kutiju da sredim ovaj nered. Aj, jao. A, gledaj što su valje u govna, bre. Fuj, znači, odvratno. Znači, trebalo mi je legit 20 sekundi za ovo sve. Aj, jao. Fuj. Perfex. Gle, ovo. Za svaku priliku i nepriliku. Pogledaj. Brate, to je perfekt svetlame, pača šeta, lijep sve cute, niko nije pokazao ovo. Pa, šta je bilo? Zadovoljno, možeš malo da se strpiš. Iš malo da se... Stani, biži. Hladi goco, prasava, požuriš čišćenje. Ovo mora se odradi. Ja ću poslije moram da ih okupam, redan da ih osušim fino. Dobro. Toliko su nestide, užas. A pre toga, ajde ih poznam. Krije, pa ko je to? Doći hlad plako. I gajde ti lijepi. Hlad. Krije. Kri kri. Hlad, šta si se zvunio si? Može biti dobar. Što je hlad, ne riše, gledaj. Dobro, nije bez obraza. Možda je probaš da ih jedeš? Da ih jedu. E, hlad, brate. Chill out. Kri kri. Kri kri, njih ne voli, brate. Smrde. Hlad, čudi. Hlad! Ja, jeco, brate, nešto hlad se ponašao čudno, ćeš da ga vidiš, molim te. Još jedna životinja. Ja, moj, znači, ovog puta je više hladova, sad ćeš da vidiš. Damn boys, Karli, malo se kupali, ali će se osušiti. U stanu, koliko ih ima? 10. Želim ja. Look at all this chicken. Došao sam na ideje, ono je veze sa patkama, ne znam što mi snijam, uglavnom, došao sam na ideje da treniram 2 sata dnevno, kako bi smršao. Evo se natrpam prvi dan da idem na trening. Trčim pored goce, da šetam brzo, i samo imam, brate, boli me noga. Kao da mi uletao neki kamen, znači uletao mi kamen u patiku, odakle mi uleti kamen, patiku šetam. Inače ovo će prošle pola sata, bolo koliko sam mokra, znači pola sata već trenirano, di sada mi upadne kamen. Hvala, snimi tvoju reakciju u isto vrijeme. What? Oh my god, možda je krikriv? Zub od kjera u moje patici. Probao me zub od kjera u nogu. Ta se desila, brate. Da li misliš da si doživio sve u životu i na te ubode zub od kjera u patici, mislim ono, standardno. A, hlad. Popili su vodu. A, si isirali 600 puta, brad. Kako se toliko puta isirali, brad? Po njih 10, ima brad dovoljno svako 2 puta, to je 20 gola. Bili smo te da tani deftima sam uživao. Uživao? Uživao, da. Sad bar mogu da jedem.